Dobrodošli na sada na moj kanal i hvala vam puno što gledate. Da, sam pripremila izvlačenje pobednika Christmas giveaway-a, tako da ako želite da vidite ko je pobedio, ostanite da gledate. Došlo je vreme da izaberemo pobednika Christmas giveaway-a. Sada ćemo da vidimo. Deset šest korisnika je prijavljeno. Marina Dečov. Podijelila sam na Instagramu. Stvari su predivne. Sad ćemo da odemo kod njena kanal. Da vidimo, pretplaćena je. Evo je. I sada ćemo da odemo na Instagram da proverimo. Čestitam pobedniku, nadam se da ste uživali u ovom videu. Hvala svima koji su učestvovali, hvala svima na onako divnim rečima. Obećavam da vas neću izneveriti i da ću vam uskoro pripremiti, to jest posle Nove godine pripremiti još neki giveaway, tako da... Trenutno nešto, pravo da vam kažem, nemam dosta vremena da snimam zato što sam u nekom haosu oko uređivanja novog stana. Tako da se izvinim zbog toga, ali prosto, eto, ne stižem, ali čim se sredim, čim pređem tamo, imaću neko onako baš divan kutak za snimanje, tako da ćete uživati svakodnevno u novim videima. Hvala vam puno što me gledate, ljubim vas i volim puno, ćao!